Na sve ono što sad ja ovde osjećam, mislim i to što sam sad rekao da je Andrija naš veliko. Sad je na meni. Ti treba da kreneš dalje. Slušaj, sad, da li je to istina, nije to i na meni da ja poverujem. Ali ne možeš da govoriš takve stvari, brate. Znaš? Šta, pročitao si u novinama? Ništa nisam rekao. A ne, sad ti rekao.